Da, daš naš YouTube kanal, idemo isprobavati. Gordana i Draži, nema, idemo prvo, sam gotova sa uštipcima. Idemo isprobavati uštipke. Probamo mi, kaj je to moja? Ja prva ću uzeti, ovaj mi je malo zadnje ispalo tanko, ali dobro. Ali ja ću za to jako peći. Ja, kao što vidite, tekstura. Samo to je bilo zadnje, ovo je bilo zadnje testo, pa je ispao tanki. A on je dobro. Kaj? Niš. Opa. Ima malo, da imamo. Malo su mi masni ispali, jer nisam imala rake da to mast ulje pokupim. Ono smo neko brinje u okolju. Još sam zeznula sa uljem. Još sam ja dodjela ulja u smjesu samo. A nisam puno, ali opet je popilo jako puno. Što je već bolje? Nisam traš. Ovi tanji su najbolji. Da, ali oni se neće moraju napuhnuti da bi bili pravi. To je dobro napravljeno. Je, mislim, to znači da je manje testa bilo. On mora ovako biti. Da bi bio pravi, odi spat. Ljudi moji, ova gardežna kuhnja je uzavljena. Kuhnja, kad bi rekla gardežna. Te kuhnja. Gdje su kuhnja? Pazi, kuhar. Ispredno uštipak. Prvo. Uda, okupim smarno. Mi sigurno od jedna gospodina kuhara dobila minus. Ovo. Nisam imala drugu. Znači ne da pokupim miša kuda. Hvala, da zoveš špičeka. Gdje je gledanje? To je više doma, loče. Nisu harška. Mora je biti hrštan. To je kada jedan žlakač u bum. Jako bi bilo dobro da ste malo metnuli više soli.
se osjeti. To vam je isto kao da pečete krumpir, pa ga provučete kroz vrelo ulje i vi kažete da je pečen krumpir. Sada kad dođeš doma, ono starodio i kad misliš, joj, kak je meni bila lijepo ovako što mladu. Polako žvačim. Uh-huh. Vidim da štucaš pa da ti govorim. Pa ja imam doktoricu ispred sebe. I medicinsku sestru jednu. Znači onda će brza hrana biti iza Uskrsa. Ha, gle. Ispala je tako kako je ispala. Doćemo tu. Tamo jedan vikend ćemo izgledati. I onda ćemo se povući. I onda možemo uzeti, ne znam koga, ko sve vozi i buknuti. Jako moraš paziti, uvijeći isto kao da se opet kao tipičom vodom kao. Da, znam. Ja sam ti htio. Neću nikad zaboraviti didu. Dida peko je rakiju i mislim da je preljev ili šta je bilo. Uglavnom sa vrelom vodom se zalije nogu. To je bilo, ne znam koliko, valjda 2-3 tjedna mučenje, to je bilo otvoreno ono. Pa masku, pa primatanje, pa... Gdje ste ugožili ste vi? Mijelo smo mi svašta držali, kokoši, svinje i pačke i... Mislim da čak i guske. Imali smo i domaće vino. I kada nas vam moji došli to zatvoriti, ne smijete imati više. Mislim, mi smo to za sebe držali, ne? Ali onda kak je došlo da se, mislim da
se više ni na periferijama ne smije držati tak nešto, onda je moralo se to. Sad su krave u zimu. U zimu. A svinje su u kinima. A bikovi ne znam gdje što. Bikovi su izbikovani. Ja ću to biti okej. Neću niš kaša. Ne. Nemo ti je, to je spada na njegu. Nema što i ne. Ja sam pa napravio story sa slikom kako pečem. Kako stojim na peći i pečem uštipke ili ove. To ima slika. Только что мне. Да, это тоже. Neko mi spominje. Neko? Samo se pitam ko. Ha, ne znam. Eto, to nam je još ostalo za večeru. I dalje. Ljudi, klinki, lajkajte ovaj video, šerajte. Šerajte nas, dijelite nas. Da. I vidimo se. I vidimo se u sljedećem videu. Tako je, pozdrav. Sad vidit ćemo šta će biti. Jer mi je još malo namirnica ostalo, pa sutra do 10. kada moram izaći, ne? Tako da ne znam, hoću li još šta peći u veću, ali mislim da prije ne nego da. Jer za ono što bi trebalo raditi treba mi oko pola kile brašna. A više od pola kile sam potrošila već danas. Dobro, vidimo se. Vidimo se u sljedećem videu, tako da. To možda bude čak i Sveti Svetom Josipom nešto. Evo sad je 19. brzo dolazim, pa budem nešto kratko rekla o Svetom Josipu. Da. I napravit ćemo nekde za dan civilizacije što je zadnja večer, pa ćemo malo tu gledati videa, to ćete vidjeti kako gledamo videa putem TV-a i tako. To je to. Da. Vidimo se, pozdrav. Vidimo se, pozdrav.